Multimedijalna umetnica Aleksandra Kokotović otvorila je svoju izložbu u Galeriji Asocijacije likovnih umetnika Zrenjanina. Kroz svoj rad nastoji da prikaže sve ono što je videla i doživela na putovanjima, a odnosi se pre svega na prirodu. Radovi koje imate priliku da vidite večeras su u stvari forme sećanja. Naime, kroz ceo život sam jako mnogo putovala i živela sam na mnogo lokacija na različitim kontinentima. A kroz ove radove sam htela da predstavim možda i najlepše elemente prirode u tim mestima u kojima sam obitavala. Recimo, tu možete videti sekvence sa Atlantskog okeana iz ptičije perspektive. Recimo, to je mesto koje ja i dalje zovem svojim domom. Na Floridi sam živela i dalje živim i roditelji su mi tamo, a također sam mnogo vezana za Bosnu, pošto sam ja rođena Sarajka. I recimo na ovom radu, koji se zove Uspavanka bosanskih planina, Vile na izvoru, u stvari tu referišem na mnoge drevne mitološke priče sa ovog podneblja, u kojima se vrlo često spominju vile i vilenjaci, veštice, rusalke, patuljci. A priznaćete, to je fantastična inspiracija umetnicima sa bujnom maštom. Interesovanje za umetnost javilo se još u osnovnoj školi, a sa 10 godina dobila je i Međunarodnu nagradu za slikarstvo. Pa u četvrtom osnovne škole nastavnica Majda Spasojević, jedna divna gospođa, je primetila da imam talenat i ubacila me u tu naprednu sekciju u kojoj su išli obično 7. i 8. razredi. Nas petoro je bilo i pozabavila se sa mnom ozbiljno. Tako da sam već u 5. razredu počela da odlazim na takmičenja i slala je moje radove na takmičenja, uglavnom tempere na papiru, a posle je to prešlo i na ulja, na platnu. I kroz ceo život, u stvari, umetnost mi je bila baza i mogu reći da malo sam dobila i svoje porodice. Moj stric je jako lepo slikao, radio je sjajno ikone, izrađivao je od drveta neke predivne skulpture, ali to je njemu bio hobi. Tako da sam i sa majkom jako puno radila, koja isto jako lepo crtala. To se razvilo u neku veliku strast. Svoj sud o izložbi dao je i predsjednik Aluza Rastko Stefanović, koji je između ostalog rekao i da se ovom izložbom otvara nova sezona. Delo je impresivno jer su veliki formati i samo moram kažem, jako nam je žao zato što nije umetnica donela i svoje skulpture koje su bile u kompletu sa ovim slikama kako je konkurisala, tako da smo žao nam je što smo uskraćeni možda skulpture, ali apsolutno ove slike su same dovoljne i veliki formati i impresivni, ova abstraktna ekspresija. Mislim da je ovako baš popunila galeriju, nije bilo mesta, morali smo da izađemo i u izlog, imamo jedno malo neobičajno, stavili smo sliku i popunili smo izlog, napali smo i trg. I ovo je u stvari izložba, prva izložba u ovoj novoj sezoni 2023. s kojom otvaramo. Javili su nam se umetnici iz, da kažem, cele zemlje, u stvari sad inostranstvo, Aleksandra je u stvari karijeru gradi više u inostranstvo, evo čuli smo da je u stvari u Americi izlaže trenutno, što je onako, da kažem, vrlo impresivno i lepo da vidimo, da ugostimo u našoj galeriji. Izložba će biti otvorena do 17. februara.